Marko, neka se sreća. Hvala. Uz tvoj poznati osmeh, naravno. Tako. Sve ono što je trebalo uraditi sa one strane koje je do dogovora između rukovodstva kluba i vas u stručnom štabu, sve je završeno. Vidim da su polako pojačanja počela sižu. Vaš klub, ja sam to pohvalio, uradio to na profesionalan način, predstavio pojačanja i evo, treninzi su krenuli. Najpre o tim momcima koji su došli. Tako, kao što ste rekli, mi smo to odradili u saradnji, rekli smo na onoj prvoj poziciji da ćemo imena da objavimo naknadno kad sve bude dogovoreno, da ne bi ništa nagađali. Kao što vidite, u utorak su pristigli Miloš Vraneš, utorak kasno uveče i Flanagan iz Amerike su pristigli, to je prvi stranac u istoriji košarkaškog kluba Pirot koji će da debituje kod nas. On igra na poziciji 4 i 5, prvo to da kažem, izuzetno snažan i jak momak, dobro se snalazi za sada, malo ima problema sa vremenskom razlikom i sa svim tim, da kažem, problemima, bitno da je on u dobrom treningu. Još uvek spava. Još uvek spava, da kažem, nekih 5-6 dana sigurno biće prostora još za napredak, da kažem, još upoznaje momke, stručni štab, Pirot kao grad, za sad su njegove impresije fenomenalne i za grad i za klub, sve u najboljem redu. On će sutra na utakmici, da kažem, da debituje za košarkaški klub Pirot. Vodili smo ga u Aleksinac, bio je u sastavu, ali nije igrao, nije bilo logike da dođe posle 25 sata putovanja, da dođe da odigra utakmicu odmah, tako da će da debituje za košarkaški klub Pirot sutra protiv Mladosti i Zemuna. Drugi momak je Miloš Vraneš. Samo da kažem, igrate u Boru, je li tako? Igramo u Boru, tako. Ova ekipa Mladosti Zemuna je ABA 2 ligaš i spremaju se za vrh ABA 2 lige. Jednu fenomenalnu priču su napravili ispostava Partizana. Na Borskom jezeru su na pripreme kao veliki klub, da kažem, i tamo idemo da budemo gosti kod njih u Boru, da kažem, malo je specifično sve to, ali bitno je da mi imamo jednog dobrog protivnika kao što smo već imali, protivnika dobrog. Vraneš? Miloš Vraneš igra na poziciji 3, prošao školu Partizana, bio na studijama u Americi, posle toga se vratio, igrao malu Slovačku i celu sezonu u Vršcu. Izuzetno velikih atletskih sposobnosti, bit će dobar u dva pravca, dobar i defenzivno i ofenzivno. Mislim da je mlad dečko, da ima veliki prostor za napredak i da ova sredina mu svakako odgovara. Raške, sportski direktor, sada se vraća ponovo na parket. Raške za nekih sat vremena igra prvi basket u Devrecinu sa još jednim pojačanjem, sa Bogdanom Dragovićem, oni su zajedno u ekipi. Znamo Bogdana da je jedan od stubi te ekipe i Dunava i Beovuka i velika, da kažem, velika karijera Bogdana Dragovića u igri 5 na 5, tako da će Bogdan sigurno da bude veliko pojačanje za košarkaški klub Pirot. O Lazaru Rašiću mislim da pirotska publika dosta zna i da je to sigurno veliko pojačanje i sigurno raduje povratak u naš klub, jer je pre svega veliki čovjek, odličan igrač, da kažem, i svaka pohvala iza Lazara. E sad, svi oni zajedno sa ovima, u kojoj meri je ono što si želeo urađeno? Mi smo novi u ovom rangu takmičenja, to moramo da znamo. U budžetu kojem imamo, mislim da smo napravili dobar sastav, da kažem, da ćemo da se borimo na svaku utakmicu, da izgaramo, sigurno će nam faliti naša pirotska publika, ali da kažem, nadamo se i tu da će korona da popusti i makar 30% hale da imamo popunjeno, bilo bi veliki značaj za nas. Mislim da smo konkurentni, da igramo sa skoro svim ekipama, tako da sigurno se nećemo predati ni jednom utakmici. Sad, s obzirom na dosadašnji roster, na dosadašnji način igre, šta ćemo pokušati da dodamo s obzirom na ova pojačanja? Sigurno ćemo da pokušamo da dodamo jednu veću agresivnost još u odbrani. Sigurno ćemo da pokušamo da dodamo skok koji smo kuburili, da kažem, zadnje dve godine smo trebali biti bolji u skoku i u napadu i u odbrani i već bacamo akcent na to, tako da se nadam da ćemo da u tom elementu da budemo bolji, da te neke detalje taktičke koje smo kuburili, da budemo bolji za jednu stepenicu više i mislim da će to biti sasvim dovoljno za sve ostalo. Hoće li biti još, pretpostavljam,
što se tiče utakmice. Ajde, mogu ja plan utakmice, slobodno kažem. Znači, prva sledeća utakmica je sutra u Boru, 5. septembar, sledeća utakmica je 10. septembar. Ovde dolazi nam bivši bugarski šampion Balkan iz Botevgrada. 12. septembar idemo u Kruševac, tradicionalno igramo sa Napretkom iz Kruševac, oni su sad beli gaši, znači pojačili su se izuzetno i oni, bit će to dobra provera. Posle toga dolazi Zdravlje, Bože Zdravlje, dolazi Kumanova, ako sve bude kako treba, 18. septembra Kumanova, ako bude sve kako treba sa koronom. I zadnja generalna proba pred prvenstvo bi nam bio ponovo Napredak iz Aleksinca, da vidimo gde smo, oni su nas pobedili ubedljivo u prvom delu, da vidimo gde smo, da budemo mi u punom rosteru. I to je neki plan pripremnih utakmica, da kažem. Šta je sa turnirom? Turnir ove godine neće biti, vidite da su tu i Kumanovo i Aleksinac i Beograd bi sigurno došao tu, nego zbog cele organizacije, da kažem, najverovatno neće biti, ali to što više vidjeti sa predsednikom. Znači, ekipe su želele da dođu samo na jedan dan i da idu odmah, isključivo je to problem zbog korone, da kažem. Znači, inače, protivnici su tu bili već spremni. Juče smo dobili ekskluzivno od predsednika raspored utakmica, žreb, prvo po okretu Beograd. Ja sam napisao košarkaški vremeplov, da se vratimo u prošle vremena. Tako, imamo dosta vremena da najavimo tu utakmicu, kažem, dobili smo jedan raspored. Ja mnogo puta u svakoj sezoni sam pričao, raspored je, mi idemo kod njih, oni dolaze kod nas svaki put, znači nije mnogo bitno. Samo malo psihološki je da li smo pobedili prve nekoliko utakmice ili ne. Ove godine je žreb hteo da mi u prvih mjesec dana igramo tri utakmice kod kuće. Sigurno teške tri utakmice, kažem, dolazi OKK Beograd, idemo u Valjevo, znamo šta je Metalac u srpskoj košarci, pa nam potom dolaze dva pretendenta za ulazak u prva tri mjesta, to su Dinamik, znamo da je Dinamik sve bolje i bolje ekipa, i Vojvodin iz Novog Sada. Znači, sigurno težak raspored sa početka, međutim, idemo utakmicu po utakmicu, ajmo prvo sutra da vidimo sa Mladosti Zemuna kako ćemo da odigramo, pa posle idemo sve dalje. Ono što sam, kada sam pogledao timove, protivnike, rekao da je uživanje igrati u takvom društvu i biti u takvom društvu. Vraćamo se u neka ranija vremena. Tako, da kažem, tamo gde nam je mesto. Ovdje nam je mesto po imencima, istorijski da kažem, sigurno je Pirot ko grad ovo zaslužio, sigurno su svi Piroćanci zaslužili da vide ovo, nadam se da će uskoro biti krcate tribine, da kažem, jer sigurno Pirot je željan ovo i sigurno bi imali najviše publike u ovom ranju takmičenju. Kad smo ti ja razgovarali, vidim Kari je došao, ona ga naravno on uvek telefonom razgovara, sigurno će biti tu i sigurno ćeš koristiti malo i njegove znanje. Tako, znači, znamo da sam... Ne znam koliko će biti. Ne znam ni ja, čuli smo se danas, odmah je došao da nas pozdravi, čim je došao u Pirot, odmah je došao da nas pozdravi i njemu je sigurno milo što igramo u prvi rang takmičenja, to je sigurno će mi savjetodavno mnogo pomoći, kažem, znamo da sam prošle godine bio u Barceloni, nadam se da ćemo sada nastaviti tu saradnju da bude sve kako treba. Pre neki dan drugi evroligaški trener naš je bio na isto kod nas na treningu, Oliver Kostić, koliko je mogao da došao i on ovde, tako da je stvarno lepo biti Piroćanac ovih dana. Apsolutno, Marko, neka se sreće. Hvala.